I odatle deca snimili i odatle smo krenuli. Jel to bio prvi klip? Prvi klip odatle je počeo. E, meni je ovaj Marko Trunuk rekao da su njega... Dobre, ja di... Dižemo raspušta! Pa dobro, ti treba da dižeš na sinicu. Pa treba li on raspušta? Pa zajebavamo se tu. Kako kažeš ti nećem, prebo? Prebocina. E, ali čuo sam takođe kad si rekao jednom klipu da ti je ovo najbolji period života. To je isto tačno. Jeste. Samo da su mi one godine, a ovo sad što imam. E, evo... Mogućnost, mislim, i... Razumemo da, si. Da, bome. Evo, pošto možda neko ne zna, to je gledalci, vratno ne znaju, ti imaš 81 godinu. Jeste. Sad počela je 82. godina. Svaka čast. I zdrav si kod REM, čuo sam da si kod lekara bio jednom, ja mislim. Sad sam bio u šoku malo. Imao sam pritisak 220. 240. E, ali lekari su rekli da si fenomen. Ispasišene, da. A? Dobro je. I to je baš na rođendan, na parao unuka, tak mi se to desi. Još u crkvu kad da ga krstimo, unuka. Dobro. Bilo mi je teško i dođem kući i merim pritisak 220. Po tidan, malo kao da će da mi prođe, dođe sin po mene. Dobro. Da idemo gore u kafanu, tamo. Dobro. Otiđo tam, samo što sednu na stolicu, znaš koje, ono mi se vrti u glavu, jedim u majku. Odmah kod lekara. 240. 240? Da, pritisak. Spasišene doktor je, dada si mi neke tablete, ovo onoj, nekciju mi udariše. I dođo doma i od sutradan pa ide dalje, dobro. I od tad, hvala Bogu, ništa. Hvala Bogu. I rekli su da s tom terapijom možda živiš i do 100 godine, ili tako? Moja, ja mislim i preko toj 20 još... Koliko planiraš da živiš preko 100 godine? Preko 100. Jel ti pomažu unuci s ovim zafrkancijama i zjebancijama? Jel se vi svaki dan ovako sprdate za jebat? Pa to me osvežava, be čoveč. Da, a? To me osvežava, be! Znači, tebi su unuci penicilin u stvari. Jeste, idemo dalje. Ajmo dalje. 34 godine. Dobro. Pa kad sam ovo napravio, tu sam prešao. Dobro, koliko je stara ova kuća? Nemam pojma, moja baba je zatekla. Znači, ovo je sve tvoja dedovina, što mi se rekao. Dedovina. I ti sve održavaš, jer ti pomažu unuci? Pomažu. Ili su neradnici, kako im kažeš ti nekad? Pomažu, koje pomažu, pomažu, ali... A? Neće da kopam samo. Ko neće da kopa? Pa njive. Pa ko kopa njive, ti sam? Niko ne kopa se. Niko, a? Prška se i gotovo. Stani. Polaki. Evo ovdje malo uđe. Ne, vidiš. Dobro. Zapravio sam sušaru tu. U odžak. Tu je sve pekle lebovi, sve pulje. Sve živo? Tu je, dođi da vidiš. Ajde. Malo je napušteno, ali to je to. Nema veze, ja sam napušten. Tu je polica. Dole se naredio testije, voda. Dobro. Na bunar se je točilo. Neko sad česma pušti. Nema sad česma. Nego... Puštiš kohu, crpeš i, a gore ovdje dođe panica. A ovdje ostave za šećer, za zajbancije, za sol. A ovdje su se te turali lebovi veliki. Žito. Dobro. Troši kukuruz. Dobro. Troši kukuruz. Ovo je oštri. Oštri matike, sekire, bilo koje. Aha. A ovo je abrikter. Da radi daske jedno drugo, a ovo seče drva, a tamo ima jedna burgija koja može da se našrapi da buši rupe. Tamo. Ovo je ozbiljna mašina. Šest operacije ima. A ovo dole je hrana za... Da, to je Miljano. Za kokoške. To je za kokoške, za prasi, imam i prasi, sam kupio. Imaš i prasiće? Da, dva komada sam kupio. Hoćeš da nam pokažeš prasiće? Pa idemo posle redom tamo. Prvo štek da pokaže. A štek? Koji štek bre? Ovde da vidiš ovoj... A štek? Ja tu i dolazim, uzimam hranu, ranim kokoške. Samo hranu, a? Da. Ja sam čuo da ovde ima još nešto. Tu i ranim kokoške. Hoćeš da se prekrsiš. Ovo je rezerva. Ja znam da ovdje imaš još nešto. Ovo je rezerva, ajde. Ajde da si... Ovo je sok od zove, inače da znate. Ajde. Ajde, drašće si mi živi zdrav. Dobar je sok od zove, evo. Hoće kamerman da proba. Nemoj njegovu većinu rikvercu. Ajde, probaj. Ova je ladna, tamo je topla. Jo.
U kuću je topla. E, svaka ti čast. Živjeli, dedo. Zove. A neka aram dan došli mi gosti, mu ime. Mu ime Beograđani ni šlije. Ajde. Koliko imaš? Još? Ne mogu. Koliko imaš ovdje još litara zove? E, ne tam burić. Dobro. Aj, Ivar, vidiš li, to je leskovački, to je domaći. Domaći sve. E, to je košte 1000 dinara te gledna. E. A ne onaj u prodavnici u Boda. Pa mi ne znamo u Beogradu, mi ko zna što jedemo tamo. Ovo je original. To se Oriđiđi. Peče po prika, pa se ljupi, pa se smelja, pa se to na kube radi. Koliko traje proces dobijenja Ivara? Kod žara bota je, vidi, cel dan. Cijel dan? A da. Dobro, dobro. Mora. A je ve i ove. Gleda ti leskovačko, gle. Ovo je crno. Dobro. Čuo sam da ćeš da će... Ti nisi našao, je ve, ja ti vikam gde. A ovo je ove malečke što pijemo tamo. Da, dobro. Ima i ove, ve. Pa ti si pun, odeš, ti imaš u šteku. Ne, ve, ovo je... Može splav da sam beleš. Ne, ovo je dimljeno što se ga probavi. Dimljeno, a? Da. Jel će biti i pohovano ili samo dimljeno? Dimljeno i na crno. A što je ovo? Luk? To je rasa z luk će sadim. Aha, kad ide ta pa sadim? Pa imam kod dedu sveve, gledaj, i jaja domaća i sve ima kod mene. Koliko imaš kokoški i to? E, vidiš li, to je. To je najglavna roba. Vidiš. Čekaj. Da. Vidiš. Aaaa. To je tamo. Ovija su već pri kraju. Dragi, zajebas li ti igrač, mogu ti reći? Pa igram se, jebi ga, kaj da radim. Tu ima kisel kupus. I kupus? Ima paprika. Probajte papriku da ocenite. A? Dobro. Moje puće to da... Kuđa, da probam. Da hoće da probate, stvarno. Daj be. Samo... A, samo gotovo. Brza rana jebate. Če duga si ovim šalju poruke? Ok, brato, Beograđani. Jo, vidi kakva je zlačana je. Ko zlata ribica je. Daj mu da capu. Čekaj, čekaj, imaj po ugla. Ajde. Zajebavamo je već po klopuću. Ovo je mekane, vem. Vem ti mater. Vem ti ne zna njev. Izvolite. Imaš zub, ja kad bi maja zub... Otišao ti sažvaćem pa ti dam. Ne. Ne, dao Bog. Ujev. Hoći ti? Hoću, bre. Evo, može ono. Evo, da ću mu ja. Pa da, nemoj da. Šarcu daje. E, vala, ja sam šarac. Da ću, ja. Bore, dobro je. Ujebem ti sunce, pa ovo mi dobro. Pa nije ni čudo što si zdrav kod Renjev. A? Pa da. Ko mi izbušile? Ko, bre? Mamu i jene. Jel su jaja obrijana ili... Lim. Nije. To? Nije, ovo je krvu je poteklo kad je snosila jaje. To nije valjda da je dobila... Cepila buje. Dupe. Valjda, ovo i snosi se više, ne valjda. Šta je to? Nema žutko. Je ne ima i tamo. Pa pojedoše jaje, bre. Pa bacio sam ga. Pa kako kokoške jedu jaja? Pa jedu, ovo koje celi generira. Kanibalizam. Kad se izlomiš, e. Evo, šta su domaće jaja? Da, da nosiš za Beograd. Svež obrijana. Top. Ajde. Evo, dobili smo jajca na poklon. Pošto nemamo muda, šaj se. On je i doterao, i namontirao, vidiš se na šrapovi, to se sve rastura. Da. I možda u džepik da staviš u kola. Dobro. Super. Montažno. Znači, kad dođem opet na leto, će praviš roštilj. O, znaš ko je, imat ću mure, evo. Imam tamo što sam pekao rakiju, ću mure u Đakovi. Jer će ove svinje da dožive leto? Pa... Jesen tamo će vidjeti. Jesen, da. Jednu ćeš ovo će vidjeti. Jesen, stiže dunjo moja. E, ja moram probam ovu papriku, idi da li ljuta. Probaj. Čedi, stani. Ko je da probam ovu, a? Koja je zdrava. Nemam pojma. Evo moram da otkinem ovako, a? Pa, vuči. Probaj rasuva. Imaš zubi. Imam zubi. Ne znam da su ljute, nemam pojma. A, ljuta li? Što ne znaš da... Čekaj da... Što ne znaš da li ljuta bi?
Zajbo me drakče, vidiš? Pokupio si porad unuka malo. Jebote! Capni, capni još malo. Brate, suze mi krenule. Brate. Jebote, a ne znaš da je ljuta, a? Pa ne znam, stvarno ne znam. Kako ne znaš, gledaj ovo jebote. Ne znam da li je paprika, da li je džinka, jebote. Jebote. To je baba znaje. Treba smo babu da pitamo prvo. Šta ste onda pokreš, ajde. Pa vidiš li ovo, Maramić? Vidim. To gospoda dođe i zduva nos. Dobro. I to lepo spakuje i nosi, drži u džep. U džep protiv uroka? Ne. Da. Čuva gu. Dobro. U džep. A ja sam seljak i ve. To bre. I nema da turam u džep. Da li ja mogu? Da čuvam ja to. Stani sad. Ne znam mi curem suze ili stine. Eta, ko je seljak radi? A? Ne sam lotu Maramica. Ne ja. Onda, jel imam nešto sad? Onda nije ovoj. Nije pravo. Nema Maramica, samo ruka, brat. Ko je da mi kada? Drag će premoši me sad. Drva ima iz gore mog i pola. Joj. Ima ovdje ovaj. Ko cepa ova drva? To sitna, ja gi... A ko cepa ženske? Sečem gi na ono tamo. A krupna, ne, to je... Hoćeš mi pokažiš tehniku za... To su sve unuci i čepili. A? Sve unuci? Ništa. Svakim častom. Ja samo malo. Hoćeš mi pokažiš tehniku kako se cepaju drva? Ajde. Pošto ja samo znam ribe da cepam, ovaj ženski. Aha. Da. Evo ti si Kira. Dobro. I da vidimo da si majstor da cepiš drva. Daj mikrofon na Marka. Čekaj. Da ga stavim možda u džep. Ili ovako, nemoj te zajebe da padne, da me prebedi. Ajde da vidimo da se pripravo. Ovo veliko? Ajde da vidimo. Ajde, a ne samo da juri žene jebi. Jer žene tebe juri. Evo te mikrofon, ti pričaj. Ajde, ajde. Ti si sad voditelj. Ajde. Šta ajde. Ti rekao, da ne cepiš? Ajde da vidimo da li znaš da cepiš, ajde, možeš. Umešli. Ajde da vidimo. Jel idem zamah iza glave? A koliko ovo digneš, ajde. Koliko ga digneš? Hajde! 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 Hop! Vidi bro, sajepano bre! A? Čekaj kure da vidiš, a ne žene da juriš! Kako se ovo skida bre? Udari se s rukom ko na dole. Ovako? Tako. Udari. Ljupičku mat! Hajde, išam put. Ajde! Jel ima neka fora kao zapadno, istočno? Ajde! Lej! Aj sad! Evo ga! Položio si majstore! Evo ga! Rasvetalo je! Ajde, šamput! Eee! Kako ga potreviš kude je onaj... Pa ne radi mi navigacija ova! Kude je onaj menadžerke? Ne, gledaj! Ave, umeš da potreviš? A nije isto, brati. Pa nije, ono je meko. A ovo je tvrdo moje. Lako je ono je plus pokriš. A ja kažem, lakše, evo ti. Ajde, šao put. Položio si. Ode, brati. Dobro je. Uj, evo ti. Dobro, idemo dalje, ajde. Nije ovo lako ko što izgleda, ko nema se. Ajde da vidimo, da li im dozvoli za to je govno. Je traži, a? Traži me. Evo, to je to, tehnika, vidi. Dobro. Prvo puštiš gorivo. Prebem te, kude si? Kude si, bre? Puštiš tamo gorivo. Kako da ga pustim, bre? Batena dola, vidiš, šipka. Nemo da mi nešto izleti sad, šipka. Prebeš opet, ne, sa papirom. Neću te prebe. Dobro. I od jedna šplicaš gorivo. Ovako, viš, sad ti vidiš samo gdje ide. Evo, vidjeli? Vidjeli. Evo, gledaj. Mora da mu našplicaš, vidiš. Vidim, da, ide, curka. I kako sad ga upalimo? I sad ovdje pojačaš malo gas. Dobro. Dole na dolo će da slegne voda. Pa neće da pali. I sad secaš ovo. Če secaš, što ćeš? Ajde, vidim kako. Čekaj, im izbacimo, nemoj da juri. A? Nemoj da ubijemo našeg brata kameramana. Pravo, idi na gore. Ajde. Ajde. Ajde, jako. Ajde, jako. Ajde.
Ej, jeba. Ajde ve! Ja si mislim će me prebeši. Ne bre, sad je loš put tam da ga vozimo, zajebi ga drugi put. Sad je dao majke u vrata. U koju si kuću udario? U novu. U novu? Da, ujevo, sad ti pokažem. Tu smo sve stavljali. Ovdje, a? Da, u kuću smo živjeli, nije moglo. Tu je sve stavljeno. A sad je napušteno. Dragi, morate pitam. A ovoj, tu sam stavljao žito, sad pod žakovi. 3,5 tona tu stane žito. U taj drveni ambar. 3,5 tona? 3,5 tona žito. Tu stane. Wow. E, ovdje, ovdje je bio poljski WC? Evo ga, sad će vidjeti. Ajde, reci nam šta se desilo sa poljskim WC-om. Šta se desilo, rešili unuci da ga rasturi. Što? Ja ne dam, on izapeli. Ja izakačio traktor, pa vezao konopac, sve. I skidao mi konopac, vidi. Ja mu vikam, ne može konopac, lanac, on stavio konopac i sve. Čuo sam da si se iznervirao i nisi pričao sa njima dva dana. Evo, ko mi iskidao konopac, vidiš. Obalja i konopac puči i on pade tamo, ne je pao pravo. I pokaši mi strepove sve. Vidiš koje mi napravi na strepove. Šta uradiše je? Vidiš koje uradi na strepove, sve ih slomi. Prebavio na vam da padne, da sam ga vezao slanac. Da. I traktor bi ga obalio vam. Ali konopac se iskida i on tamo pade. A ovoj sam ja pravio. Da, ovoj. A šta je tu? Pa za vaše ne luj vodu ni prekinuše, gore jazda odskinjut. Znači ove kuće nisu bile tu? Za krivan čak voda je dolazila ovdje. Ove kuće tad nisu bile tu? Ne su bile kuće, posle to napravljeno. I ovo je posle napravljeno. Tu je vodenica dole bila. Tu smo meljali brašno, ne vidi se, ne, više. Žito. Aha. Iz njivu, seno, detelinu, kukuruz, drva u šumu, sve na toj sam tarao s krave. Aha. Tu deram i pregne s krave i radi s krave. Pa krave su, nisu konji? Nisu konji, ja sam krave čuvaja, ima koji je čuvao konji. Aha. Ja ne sam konji čuvaja. Pa mislim ako si čuvao konje... Konji me nisu zanimali uopšte.